Ćao svima ljudi, kao što vidite ja sam prešao Five Nights at Freddy's 2. Šta ćemo to danas raditi, tako da igrat ćemo šestu noć. I ona je jako teška. Prešao sam nje jedva. Znači ovo igramo do prvog jump scare'a. Lele, odmah, kako je? Foxy. Jao, sad će da mi uđe u sobu. Ja mnogo sam spor. Balloon Boy sve moguće. Au. Au. O, čoveč. O, čoveč. Ovdje mi nema spas. Gotovo, jumpscare. Znam. I to je bilo to što se tiče ovog videa. I vidimo se u sljedećima. Ćao.